A pre svega moram da kažem da uprko svim merama koje smo doneli na štabu za vanredne situacije što se tiče opštine Smederevska Palanka, eto imamo zvanično dva slučaja od jutros potvrđena sa COVID-19. I jedan i drugi slučaj se trenutno nalaze u Beogradu na trijaži, znači nadalje čekamo izveštaj lekara, šta će se i gde će oni zapravo dalje biti lečeni, kako i na koji način, znači da li su teži ili blaži slučajevi. Ono što je sigurno, a to je da niko nije imun na ovaj virus, kao što možete da vidite, iako smo preduzeli sigurno najrigoroznije mere na samom početku, vidite i sami da je virus takav kakav jeste, da napada sve. I u ovu priliku također želim da iskoristim i da apelujem na sve građane opštine Smederevska Palanka, na čitavu Srbiju, da shvatimo veoma ozbiljno, da prosto ne može ovde neko kao pojedinac samo da učini nešto, moramo da budemo svesni kolektivne odgovornosti, jer samo tako možemo da se zaštitimo i možemo da zaštitimo, znači, i naše porodice, naše familije, a isto tako i građane čitave naše zemlje. Kakve su vaše informacije o našim građanima koji su pristigli iz inostranstva? Što se tiče njihove samoizolacije, ovi koji su stigli u prvi turi, zapravo da li su disciplinovani, da li je bilo krivičnih prijava, da li su kršili mere samoizolacije? Pa znate kako, ja kao komandant štaba svakako da te informacije ne mogu da vam dam iz prostog razloga što nadležne službe kojima se njima bave rade to jako dobro, konkretno mislim na Ministarstvo unutrašnjih poslova, na zdravstvo, tako da oni se svi prate i mi za sada tu nemamo problema što se tiče opštine Smederevska Palanka. Ono što će sigurno, da kažem, već od ponedeljka biti na snazi, a to je da ono što je vlada donela, to su mere, znači, za sve parkove i ta neka javna okupljanja, s obzirom da vidite sami da mi, evo, danas u Smederevskoj Palanci, iako smo zatvorili sve lokale da ne rade, dali mogućnost pojedinim ugostiteljskim objektima da mogu da svoje proizvode prodaju, znači, na kućnu dostavu. Mi smo jutros imali situaciju u Smederevskoj Palanci gde je prosto pun grad bio ljudi koji su sedeli na klupama. Znači, ljudi, morate da shvatite, to što mi dezinfikujemo grad, to što smo mi preduzeli mere, ništa od toga ne znači ako mi svi zajedno ne damo kao jedan zajednički kolektiv, kao jedna velika porodica, svemu tome, znači, neki svoj doprinos. A to je prosto, znači, da morate da shvatite da tako je, u naredne dve nedelje nas čeka veoma loše prognoze ako se ovako budemo ponašali. Bitno je, znači, da svi shvatimo ozbiljnost, da se sedi kući naredne dve nedelje. Ako se to ne bude uradilo, zaista ja stvarno više ne znam kako i na koji način. I to što sam predsjednik govori i vlada Republike Srbije, mere koje je preduzela, verujte mi, ništa od toga ne može da se sprovede u delo ako mi sami ne steknemo tu neku kolektivnu odgovornost da moramo svi zajedno da učestvujemo u ovome. Da li ćete kao lokalna samouprava još neke mere dodatno preduzimati? Pa, u saglasnost sa vladom Republike Srbije, pratit ćemo, znači, dešavanja koja će biti u narednim danima. Sve što smo mogli da preduzimo od mera, mi smo preduzeli. Znači, nastavljamo i dalje sa merama koje smo preduzeli, to je svakako dezinfekcija svih gradskih ulica, seoskih, takođe radi se, znači, tretiranje svih ulaza na teritoriji grada, stambenih jedinica, mislim, ulaze zgrada, tako da, eto, opet kažem, znači, sve iako smo preduzeli, vidite sami da je prosto virus takav kakav jeste i da moramo svi da budemo mnogo obazrivi, da prosto, znate kako, vi ako ste u kućnoj samoizolaciji ili ako ste kod kuće i odete kod komšije na kafu, vi, znači, više niste ispoštovali ono što vam je rečeno. Znači, nema ispijanja kafa, nema druženja sa komšilukom, nema izlazaka, nema, prosto, ljudi, shvatite, znači, da dve nedelje mora da se ostane kod kuće ako želimo da ovo prođe onako kako svi naši nadležni kažu, a to je bez, da kažem, ti nekih većih obimnih ljudi koji će oboleti od ovoga. Znamo da vi kao predsednik opštine činite sve što je u vašoj mogućnosti i mnogi građani su u ovom trenutku zaista ponosni na vas, ali moram da vas pitam kakva je situacija sa opštom bolnicom Stefan Visoki, da li je tamo sve pripremljeno za neki prvi prihvat obolelih? Naravno da jeste, opšta bolnica Stefan Visoki je spremna od prvog dana.
To da li je neko ponosan ili nije ponosan, verujte, u ovom trenutku je najmanje bitno. Znači, ja ću biti najponosniji onog trenutka kad sve ovo prođe i kad budemo pravili statistiku kako se sve ovo završilo. A isto tako, znači, ću biti ponosan ako nadalje se na teritoriji našeg grada budu poštovale mere. Opet kažem, uprko svemu što smo preduzeli, još jedan put molim ispijače kafa u centru grada da kafu, ako su naručili u kafiću, da je ponesu sa sobom, da je piju kod kuće. Nema potrebe sedeti u gradu sad u ovom trenutku, niko neće da vas vidi zato što je sve zatvoreno. Znači, ako imate potrebu da vas neko vidi, radite to na neki drugačiji način, od vaše kuće, putem društvenih mreža, slikajte se, šerujte slike, znači, ali nemojte da sedite u gradu. Prosta je stvar, znači, svako okupljanje više od petoro je već problem. I problem je, znači, ako se naruče kafu u gradu, ako se sedne na klupu, na toj klupi možda je neko prošao koji je bio zaražen, zarazit će vas, vi ćete zaraziti vaše ukućane i to će da krene prosto, znači, nekom linijom koja više neće ni moći da se prati. Kupa je nedelja, prodavnice rade od 4 do 7 za penzioneri, jedan apel za sve koji imaju više od 65 godina. Pa kao i prošle nedelje, znači, mi ćemo biti prisutni sutra, svakako, za svu moguću pomoć našim sugrađanima starijim od 65 godina. Vidite sami da nekako se oni najviše pridržavaju tih mera, što prosto je bilo nezamislivo u samom početku. Mislili smo da će više oni biti ta grupa, da kažem, koja neće poštovati samu izolaciju, ali oni su izgleda najbolje ovo shvatili i ja im se ovim putem zahvaljujem pre svega na tome što pomažu i nama s jedne strane, ali s druge strane imamo problem mlađih kategorija koji se i dalje kreću po gradu, koji ne shvataju ozbiljnost ovog virusa, tako da što se tiče sutrašnjeg dana, apsolutno, znači, kao i prošle nedelje, stojimo na raspolaganju i siguran sam, znači, da će sutra ta kupovina proći u najboljem mogućem redu. Ono što želim da naglasim još jedan put, znači, nemojte da slušate dezinformacije, sve informacije koje vam dajemo vam preko sajta opštine Smederevska Palanka. Tako da, što se pijace tiče, zelene pijace u Smederevskoj Palanci, ne planiramo da je otvaramo do dalje, znači dok god se ova situacija ne bude rešena. I samo za kraj još jedno pitanje, da li ste zadovoljni brojem volontera, da li treba još volontera, kako tu funkcioniše? Da je... Jesmo, prezadovoljni smo i radom volontera na terenu, nama se iz dana u dan taj broj povećava, aktivni su ne samo u gradu, nego imamo zaista i pojedina sela gde imamo mlade ljude kojima se zaista ponosimo u ovom trenutku. Još jedan put se njima ovako zvanično zahvaljujem na svoj pomoći koju pružaju i koju će pružati nadalje, ali opet apelujem, znači, i ti volonteri su ugrožena kategorija isto, ako neko ne vodi računa samo sebi, mislim na ljude, znači, koji moraju da vode računa, da pazimo na te naše volontere, da ne dođe neka situacija da se i oni zaraze i onda ćemo imati problem da više neće moći niko da pomaže nikome na teritoriji Palanke. Zato kažem, što se volontera tiče, imamo dovoljan broj u ovom trenutku, radimo svoj posao onako kako treba, na usluzi smo, znači, našim sugrađanima, na brojeve telefona koje već svi vrlo dobro znate. I još jedan put apel i velika molba, molim vas, ostanite kod kuće još naredne dve nedelje da svi ovo zajedno prebrodimo i da izađemo iz ovoga kao pobednici.